Небесних воинств, архистраха ты си, молим вас, пресномине достойни. Selo Grabovac sa svega 200 stanovnika nalazi se u jugozapadnom delu Mađarske u županiji Tolna. Poznato je po istoimenom srpskom pravoslavnom manastiru sagrađenom u 16. veku. U selu Grabovcu više ne žive Srbi, ali ipak svake godine po Petrovdanu tiha Grabovačka dolina postaje mesto okupljanja velikog broja vernika. Jako čino načanici višnji sil. Grabovački manastir svetih arhanđela Mihajla i Gavrila osnovali su srpski kaluđeri iz manastira Dragovića, koji se nalazi pored Perućskog jezera na samo 20 km od Knina. U vreme turske opsade 1585. godine, kaluđeri manastira Dragovića prebegli su u ove krajeve današnje Mađarske i osnovali manastir Grabovac. O kome treba posebno se govori, to je Grabovac, koji je imao ogromnu istorijsku ulogu, a i dan danas ima veliku ulogu. Poznato je koga je osnovao, da su to naši Srbi iz Dalmacije, usled nesrećnih istorijskih okolnosti, ratova, Mletačke, Turske, gde se sve te vojske prelazile preko našeg naroda i prvo koje je stradao bio onaj koji je napred, a to je naše sveštenstvo i monaštvo. I evakuisali su se ovde u, da kažemo, mirniju jednu zonu Evrope, još tada mirnu, a to je u Baranju, gde je već bilo našeg sveta i ostali manastir Svetog Arhanđela, kao što je njihov manastir bio u Dalmaciji Svetim Arhanđelima posvećen. U vreme smutno, kako se kaže, odnosno teško vreme, kada nije bilo ni države, kada je ispovedanje hrišćanstva koštalo i života i tako, monasi iz manastira Grabovca su umeli, Bog im je dao mudrosti, da se snađu u svakoj prilici i neprilici. Čuvali su pravoslavlje, čuvali su identitet i svoga naroda prilikom manastirskih sabora. Manastir slavi Svetog Arhanđela, ali je sabor u leto, u nedelju po Petrovdanu, kada mogu svi da dođu, da se skupe. I to su crkveno-narodni sabori. Tu se, pored liturgije, održavala i ona agapa, zajednička trpeza za sve koji su došli. Što je jako bitno, ljudi koji ne žive u istoj ulici, ni u istom gradu, ni u istom selu, jednom godišnje se sretnu, upoznaju se, pa to bude i brakova i njena deca posle dolaze. U naše vreme, možda će to i ove godine biti ako Bog da, doći će deca u kamp i kao kruna toga kampa jeste poseta Grabovcu, učešće na liturgiji, oni uče da pevaju crkvenu muziku i pevaće svakako kao što su i do sada to radili u našem kampu u Grabovcu. Javi se najpre Mariji Magdalini, iz koje beše isterao sedam demona. U životu manastira posebno se ističe period druge polovine 17. veka, kada je bratstvo manastira brojalo preko 60 monaha. U 18. veku, unutar Habsburgskog carstva, Grabovac postaje u Južnom Podunavlju najvažniji centar srpske barokne crkvene kulture i najznačajnije pravoslavno-duhovno sedište. Preko 200 godina, od 1777. godine do 2003. bio je jedini živi manastir Srpske pravoslavne crkve u eparhiji Budimskoj. Više o istorijatu manastira saznajemo iz takozvane Grabovačke hronike, odnosno letopisa manastira Grabovca, koji su od samog osnivanja vodili kaluđeri.
Ovo je jedini sačuvani letopis jednog manastira u srpskoj kulturi iz tog ranog perioda. Postojala su dva sačuvana prepisa ovog grabovačkog letopisa iz 18. veka. Preostali jedini primjerak ovog neprocenjivog kulturno-istorijskog blaga čuva se u biblioteci eparhije Budimske u Sant Andreji. Iguman Pajsej, koji je imao najistaknutiju ulogu u osnivanju manastira Grabovca 1587. godine, započeo je taj letopis. Dakle, on je počeo da vodi manastirski letopis. Zahvaljujući njemu mi znamo osnovne podatke, pre svega znamo godinu kad su monasi iz manastira Dragovića došli na ovo područje. Znamo da su oni zatekli blizu današnje manastirske crkve ostatke jedne ranohrišćanske, odnosno jedne ranije crkve. Do dan danas ta crkva arheološki nije ispitivana, neke sonde su rađene u ranijem periodu, ali mi nemamo dovoljno podataka o toj ranoj crkvi. Ali ono što Pajsije govori u letopisu se poklapa sa arheološkim ispitivanjima na terenu, tako da možemo reći da je on sasvim pouzdan pripovedač. Faktički mi danas čitamo te prve utiske, odnosno činjenice iz tog ranog perioda manastirske istorije. Naravno, posle letopisu počeli da pišu i drugi monasi, pa čak su i u 18. veku dopisivali neke podatke iz oblasti računovodstva manastira i tako redom, ali najvredniji svakako, najvrednije stranice u tom letopisu su one prve stranice koje se vezuju za 16. i 17. vek. Saznajemo, naravno, pored osnovne hronologije, kad su stigli, šta su gradili, šta su zatekli, malo kasnije saznajemo da su oni bili dobri ekonomi. Saznajemo da su zasadili vinograd, voćnjake. Vidimo prosto i kroz taj letopis kako se manastir bogatio u jednom periodu u 17. veku, ali nažalost vidimo i zapisana su i stradanja, pre svega u vreme kada su Turci, kada su se povlačili sa ovog područja, pa potom i za vreme Rakucijevog ustanka, pa onda ponovo u 18. veku vidimo jednu stabilniju situaciju i, kao što sam rekao, drugo zlatno doba manastira Grabovca. Barokni kompleks manastira Grabovca danas se sastoji od tri zgrade. Manastirske crkve, konaka na dva nivoa, odnosno dvospratnog zdanja u čijem se podnožju nalazi izvor. Severno od crkve na brežuljku leži staro manastirsko groblje. Na ovom uzvišenju nalaze se i ostaci stare crkve koju, kako kaže letopis, monasi osnivači nisu smatrali vrednom za obnovu, pa su u dolini blizu nje podigli jednu novu crkvu na čijim temeljima stoji i današnji manastir. Iz letopisa saznajemo da je prvu crkvu od kamena i zemlje zidao osnivač manastira i prvi iguman Pajsej 1587. godine. U 17. veku manastirski posjedi su povećani i njegov ugled i bogatstvo su rasli, pa je bio česta meta razbojnika. Za vreme Rakocijeve bune monasi su izbegli na Frušku goru manastir Šišatovac, a nakon okončanja bune katolički opat iz Seksarda ih poziva da se vrate i započnu obnovu svoje bogomolje. Godine 1712. monasi se vraćaju i započinju ponovno zidanje svoje svetinje na temeljima starog manastira, i to od kamena porušene crkve. Ta druga obnovljena crkva najverovatnije biva oštećena zemljotresom, a današnja treća po redu manastirska crkva podignuta je za vreme episkopa Budimskog Vasilija Dimitrijevića između 1736. i 1741. godine. Manastir Grabovac posle velike seobe, dakle posle 1690. godine, postepeno postaje jedan snažan duhovni centar, pre svega posle 1711. godine kada se bratstvo manastira i povećalo. Do 1733. godine
Tu je i Pečujsko-Mohačko-Sečujska eparhija, koja se te godine spaja sa Budimskom eparhijom. Tako da, faktički, je manastir Grabovac bio tu na granici dve nekada eparhije, ali to postaje tada i u sastavu dakle, Budimske eparhije. Pominjem to zato jer je manastir Grabovac zračio prema Baranji, dakle, isto kao i manastir Orahovica i Slavonije. Dakle, faktički ta dva duhovna centra, manastir Orahovica, manastir Grabovac, su određivali duhovne, kako da kažem, taj duhovni prostor. Bili su najsnažniji duhovni centri pravoslavija u toj oblasti. Velelepna barokna građevina današnje manastirske crkve u Grabovcu je spomenik perioda posle Velike seobe, kada su srpske zajednice u Ugarskoj toliko ojačale da su na mestu svojih nekadašnjih crkvi brvnara gradile nove od kamena, i to ne samo u legendarnoj Sent Andreji i njenoj okolini, nego i pored Dunava i Moriša, u Podunavlju, široj okolini Grabovca, županijama Tolna i Baranja. O vremenu izgradnje manastira Grabovca svedoči i mermerna ploča na staroslovenskom jeziku uzidana u severni zid crkve. Potpuni tekst ovog natpisa nalazi se u Grabovačkom letopisu. Jednobrodna barokna Grabovačka crkva podsjeća na srpske srednjovekovne manastire. 20 godina se čekalo dok je na zapadnoj strani hrama izgrađen današnji zvonik ispod kog se nalazi otvoren prostor Exonarteks. U Oluji 1885. godine stradala je barokna kapa današnjeg zvonika. Nekada je i iznad oltara stajao jedan manji drveni toranj. Nekadašnju konstrukciju barokne crkve i njene tornjeve jasno prikazuje darohranilnica ovog manastira iz 18. veka. I kada je ta crkva izgrađena, monasi su odlučili da naruče jednu reprezentativnu darohranilnicu na podobije crkve, kako su tada govorili, dakle po uzoru na crkvu. I ako pogledamo danas tu darohranilnicu, možemo prepoznati osnovne arhitektonske forme današnje crkve, dakle sa kupolom u sredini, sa zvonikom na zapadnom delu. Naravno, sve je to malo stilizovano, ali tu manastirsku crkvu drže anđeli potpuno u jednom baroknom maniru. Ali evo, u 18. veku stiglo je to barokno doba u kojoj reprezentacija i vizualni posebni efekti dobiju posebno mesto. Tako da čak i ovako jedan predmet koji ima jedno fiksno mesto u otvorskom prostoru dobija reprezentativne barokne vizualne oblike. Zaslugom, naravno, bratstva manastira Grabovca. Do 1785. godine je završeno oslikavanje enterijera crkve. Nastao je skup fresaka koje su jedinstvene ne samo u eparhiji Budimskoj, nego i na teritoriji Karlovačke mitropolije. A grabovci falképek alkotóit az 1980-as évek óta ismerjük, amikor a emlékvédelmi szakemberek egy teljes körű restaurálását készítették a freskó együttesnek. Akkor került elő a szentélyben az utolsó vacsora ábrázolásán egy szignó, Andrei Obrazil 1785
Andrej festette, 1785 ez áll a falképen. Leposava Selmics művészettörténésznek sikerült azonosítani ezt a festőt, aki ugye itt csak a keresztnevével szerepel. Ő akkor stílus elemzéssel állapította meg, hogy ez Andrej Sáltiszt lehet, egy újvidéki festő, akit két évvel korábban az újvidéki magisztrátus iratai említenek, hogy az Almáska templom, a három szent főpap újvidéki templom parókusának a lányát vette feleségül, és festő volt, és újvidéki polgár. Őhozzá nehezen tudtunk eddig műveket kötni, ebben a templomban, az Almáska templomban, a szentélyben festett falképeket. Úgy tűnik, hogy az ő legfontosabb alkotása lett később a Grábóczi falképegyüttes, amelyet 1784 és 85 között festett. Nem tudunk róla túl sok mindent, erről a festőről. Azt sejtjük, hogy ortodox vallású lehetett, hiszen egy parókus lányát vette feleségül. Az, hogy ukrán származású lett volna, ezt csak feltételezik egyes szakemberek. Az biztos, hogy már érett művészként érkezett a karlócai metropólia területére. Grábóczon a festő csak a keresztnevével szerepel, de azóta előkerült az a szerződés is, amely Szofronie Kirilovics püspök és Andrej Sáltiszt festő között a Grábóczi templom kifestésére vonatkozik. Franz Florian Hoffmann Pinxit, 1785, szerepel latin betűkkel ez a felirat itt a falképen. Az az érdekes, hogy ehhez a festőhöz nem tudunk egyelőre más alkotásokat kötni. A nevéből adódóan ő egy nyugati, német ajkú mester lehetett, akiről sokáig nem tudtuk, hogy pontosan milyen munkamegosztásban, milyen viszonyban állt Andrej Sáltiszttal. Az utóbbi időben Branislav Todić professzor kutatásai mutatták ki levéltári források alapján, hogy ő lehetett a segédje Sáltisztnak, és neki köszönhetjük a falképeken a dekoratív festést. A barokk illuzionizmust Közép-Európában Andrea Pozzo, 17. századi itáliai építész és festő, dekorátor honosította meg, és hát a barokk díszítő festés mestere Grábóczon is belőle merítkezett. Ezek a virágfüzérek, szobrok, különböző építészeti részleteket utánzó festések helyenként szinte barokk kastélyok enteriőrére emlékeztetik a Grábóczi templomba belépőket. Treba da se istakne da se u slikarstvu Grabovačkog manastira pojavljuju i nove teme kao što je i predstava Sedam telesnih milosrđa, čiji prikaz je na zapadnom zidu, što ranije nije bilo poznato u srpskom slikarstvu. Pod uticajem rusko-ukrajinske umetnosti i Duhovne akademije u Kijevu, predstava i tumačenje Euharistije dobija naglašeno mesto u manastirskom živopisu kao i na ikonostasu. Ovo postaje svojstveno za celokupnu srpsku baroknu umetnost. U više predstava vidimo uticaj liturgijskih knjiga sa teritorije Ukrajine, ali i sa zapada, najviše nemačkih izdanja ilustrovanih Biblija. A másik tematikus újítás, amit megjelenik a Grábóczi falképeken, a szerb egyházművészetben, az a kupolában látható, a Szent Háromság dicsőségét ábrázolta itt Andrej Sáltiszt. Na severnoj pevnici u prvom polju vidimo predstavu Svetog Simeona, a pored njega pojavljuje se svetac novijeg doba Stefan Štiljanović, poznat kao poslednji srpski despot koji se proslavio u borbi za hrišćanstvo.
Jedno od ishodišta njegovog kulta je i obližnji grad Šikloš, pa zbog toga njegova predstava na Grabovačkoj pevnici ne iznenađuje. Na drugoj pevnici vidimo lik starozavetnog cara Davida, a pored njega srpskog despota Stefana Lazarevića. U manastiru se čuvaju i mošti Svete Varvare, koje se za vreme praznika postavljaju pored prestola Bogorodice sa leve strane. Enterijer Grabovačke crkve je postao potpun nakon što su 1787. godine postavili novi ikonostas. Ikonostas je delo Arsenija Markovića, odnosno njegove duborezačke radionice, koju su smatrali vodećom u to vreme. Ikone koje krase Grabovački ikonostas su rad Vasilija Ostojića, tada slavnog novosadskog slikara, odnosno njegovog ateljeja, a one predstavljaju njegovo poslednje umetničko delo. Graboci ikonostázon a kor ikon falaihoz képest kevesebb, meglehetősen kevés ábrázolás kapott helyet. A királyi ajtón szokás szerint az örömhírvétel, az angyali üdvözlet ábrázolását találjuk. Az alapképsort mindössze két kép alkotja, Krisztus és az Isten szülő ikonja. Az északi diakónusi ajtón Szent István első vértanú, a délin aranyszájú Szent János álló alakja jelenik meg. A képfal legalsó lábazati zónájában mindössze két ovális képmező kapott helyet. Az Isten szülő ikonja alatt a menekülés Egyiptomba, Krisztus ikonja alatt pedig a 12 éves Jézus a templomban jelenete látható. A képfal oromzatán a keresztre feszítés szokásos jelenetét látjuk, az Isten szülő és teológus evangélista Szent János alakjával. Az oromzati Golgota kompozíció két oldalán piramisszerűen egymás fölé rendezve, 6-6 medalionban proféták félalakos ábrázolásai vannak. Tako da nije slučajno da manastir Grabovac postaje rasadnik i jednog novog ikonopisa i to pre svega zato što je 1739. godine došao na ovo područje Hristofor Žefarović, jedan od naših najvećih slikara, grafičara, pridvorni slikar, patrijarha Jovanovića Šakabente. I Hristofor Žefarović 1739. godine slika u Srpskoj crkvi u Šiklošu. U to vreme, dakle 1739. godine, jednog svog učenika je poslao u manastir Grabovac da tamo otvori zapravo slikarsku školu. On je počeo da podučava monaha Mihajla u Grabovcu, koji će potom imati i svoje učenike. Mi danas na tom području, u Baranji pre svega, nešto Županiji Tolni, zatičemo zapravo tragove tog slikarstva. Dakle, ima dosta ikona i ovde u Muzeju eparhije Budimske i po srpskim crkvama u Baranji, u Županiji Tolni, dosta ima dakle, ikona koje ikone možemo vezivati za tu radionicu Hristofora Žefarovića, koja je uspostavljena u manastiru Grabovcu. U srpskim manastirima se negovala pismenost, te su oni bili i prve velike škole. U njima se nije učila samo teologija, nego i druge discipline i nauke i mnogo toga korisnog. A osim toga, u manastirima su se pisale knjige koje su danas remek dela naše kulture. Pođemo se od Miroslava Evanđelja, jel te? Zatim i prva štampa na reč je nastala u manastiru. To je kaluđer ili monah Makarije, koji je nekdo prije kad su Amerikanci tek otkrili svoj kontinent, tada je naša pismenost već cvetala. Mi znamo da su monasi iz manastira Dragovića doneli i rukopisne knjige. Neke knjige iz 15. 16. veka se vezuju za tu biblioteku iz manastira Dragovića, ali to je jedna kompleksna manastirska biblioteka. Posle, naravno, u toj biblioteci su se pojavile i štampene knjige.
tu ima i Srbljaka, tu ima i dosta, naravno, posle u 18. veku knjiga na crkveno-slovenskom, odnosno bogoslužbenih knjiga sa područja današnje, odnosno Rusije i Ukrajine i tako redom, ali tu su i prve štampane knjige na srpskom jeziku iz Venecije i tako redom. Dakle, to je jedna bogata biblioteka. Ali, pored knjiga na srpskom ili crkveno-slovenskom i slavonosrpskom i tako redom jeziku, u toj biblioteci ima i knjiga na latinskom, na grčkom. Recimo, jedan od igumana manastira Teofanović studiraju u Haleu i mi imamo knjige koje je on donao sa svojih studija, to sa svojručnim dopisima nekih profesora sa tog univerziteta. Dakle, ta biblioteka, sama Grabovačka biblioteka, svedoči o značaju manastira kroz ove vekove, dakle, od 16. pa sve do 19. veka. Manastirska crkva sa svojom okolinom je današnju formu dobila krajem 18. veka. Zgrada konaka je izgrađena 1770. godine, a preuređena 1895. kada je zazidan otvoreni hodnik sa arkadama. Prema Grabovačkom letopisu 1780. godine je sagrađen kameni most iz grada pored mosta u kojoj se nalazi izvor kao ktitorstvo grčke trgovačke kompanije. Unutar zgrade izvor je ukrašen bogato rezbarenim kamenim ramom. U njemu je danas ikona Svetog Trifuna, zaštitnika zemljoradnika i vinogradara. A također tu se nalazi i kopija čudotvorne ikone Bogorodice iz Bezdina. Staro Grabovačko groblje se nalazi na bregu iznad samog manastira. Ovde su sahranjivani monasi manastirskog bratstva, a najraniji grobovi datiraju iz 18. veka, na kojima se jedva naziru ćirilični natpisi. Među monaškim grobovima se nalazi i grob sigetskog kapetana Pantelejmona, jednog od glavnih manastirskih ktitora. Ovo manastirsko groblje koristilo se sve do druge polovine 20. veka, a posljednji sahranjen na njemu bio je Aleksije Babić 1974. godine, sa čijom smrću prestaje i manastirski život. Posle Drugog svjetskog rata imanje manastira Grabovca biva nacionalizovano i duži period se koristilo za smeštaj starih lica, a konačno 1994. godine vraćeno je Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Oko manastirske crkve vide se pojedini grobovi. U otvorenom delu ulaza u crkvu se nalaze spomenici sa grčkim natpisom gde su sahranjeni članovi cincarske porodice. U dvorištu crkve je sahranjen iguman Amvrosije Šimić 1862. godine, a veliki kameni krst njegovog groba dočekuje posetioce manastira. Posle smrti posljednjeg igumana Aleksija, duži period Grabovačku crkvu su opsluživali sveštenici iz obližnjih parohija. Svake godine u najbližoj nedelji po Petrovdanu, Srbi iz cele Mađarske, obližnjih delova Hrvatske, pa čak i Srbije, potomci nekadašnjih optanata, koji su se posle Prvog svjetskog rata preselili u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, pristižu u Grabovac na sabor. 90. godina 20. veka dve monahinje, Hristina i Marija, poslate su da ožive ovu svetinju, gde su predano radile da bi ovo zdanje otele zubu vremena. Godine 2010. manastir je dobio još jednog člana, jeromonaha Pantelejmona Rata, koji je, došavši sa Svete Gore dekretom vladike Lukijana, postavljen za nastojatelja ove svete obitelji. Ostaće upamćen po renoviranju hilandarskog pristaništa Jovanjica i Grabovačke manastirske crkve i konaka. Od 2018. godine započinje dinamičniji život u manastiru dolaskom novih monahinja Sofije i Varvare, koje i danas sa svojim duhovnikom jeromonahom Mitrofanom vode brigu
o ovoj svetinji. Naš manastirski dan počinje jutarnjim bogosluženjem. Posle jutarnjeg bogosluženja imamo svoje poslušnosti u manastiru, jeli radovi koji su u toku i koji traju 8 godina i koji će se nastaviti. Dan se završava sa večernjim bogosluženjem ili kad su praznici denima, subotom služimo za upokojenu svetu liturgiju u 8 časova, nedeljnu svetu liturgiju služimo u 10 časova. Naš dan izgleda, što kaže, možda spolja ne toliko dinamično, jeli ono što ljudi ne vide ili vide, ali zaista dinamičan život. Mati Sofija i mati Varvara su u pevnici. Mati vrlo dobro poznaje tipik i mati Varvara uči kao i sam. Ja sam u oltaru. Moj put prema Hristu je bila moja ljubav. I moram da kažem, otac Mantelemon je dao dobru smernicu da idem putem prema Hristu uz blagoslov našega vladike episkopa Lukijana. Manastiri i monaštvo, pa sam Grabovac je ne samo prošlost, on je okret prema budućnosti. Iz velikog razloga, hrišćanstvo je manjina, kod nas u Mađarskoj ne, hvala Bogu, ali u svetu je manjina. I sve je više i više ugroženo sekularizmom i nekom etikom koja svakako nije od Boga, niti Bogu mila i draga. Sve mi je dozvoljeno, ali mi sve ne koristi. Moramo da damo našoj deci i omladini i odraslima, znači nije samo pedagogije, nego andragogije u našim manastirima, da dobiju naočare kroz koje će poznati dobro i zlo. Znati šta je jedno, šta je drugo i da razlikuju jedno od drugoga, da bi znali kako da se čuvaju u ovome svetu, da opstanu kao hrišćani. Jer nečastivi ne dolazi rogati repat, on dolazi uglađen preko interneta i tamo okreneš nešto, neko dugme pritisneš i ko zna šta će se dogoditi s onim ko je pritisnuo to dugme ili da će ikad moći da se otkači od te senke. Dakle, prvo duhovnu ulogu ima naš manastir Grabovac, drugo ima i nacionalnu ulogu, zato što je to jedan od naših glavnih nacionalnih centara. U Sent Andreju dođe oni koji imaju neko posle ili tako, ove malo odđe da obiđe vladiku, ali u Grabovac obavezno ide. I to je neka naša lepa tradicija. Nadamo se da će Bog da to i ove godine bude, a i u buduće.